Evo nas ponovo u Rackpack, u svežem Minecraft modpacku na 1.10 verziji, tako sve lepo radi, svi su modovi updateovani i ima ih 100... Sto... Uh, ne, čekaj, koliko ovaj modpack ima modova? Sa 131 modom, <laughs> ne znam tačno koliko ih ima, jebiga šta ja je mogu <laughs> Dobro, sve smo svi umrli od cringe-a od tog intro-a možemo da krenemo. Ovako, imao sam jako mnogo problema što se tiče uh, zapravo više stvari, to sam za malo zaboravio da vam kažem. Ovo gledate verovatno u ponedeljak kasno uveče, kada će izaći, pošto ga snimam isto u ponedeljak i nisam siguran tačno kada će stići da izađe. E, ovako, Skenija. Trebala je da izađe u subotu, pa je onda trebala da izađe u nedelju, pa onda nije izašla ni u subotu ni u nedelju, danas je već ponedeljak i kao što vidite još nije izašla. Imali smo velikih problema sa hostom e, u fazonu da su ih, da su ih di dosovali, šta se desilo, nisam uspio da skontam. Uglavnom, host E, vidi sad mogu da se penjem uz stepenice, pre nisam mogao. Uh, to je vent popravio, sigurno. Pre nisam mogao, okej, okay, ne znam. E, uglavnom imali smo problema sa hostom, izgleda su ti dosovali i potpuno su im srušili sajt, srušili su im ceo taj sistem za hostovanje i ugasit će se na kraju ovog meseca, što znači da više nema smisla da s njima uzimam server ako će se ugasiti za možda koliko je, koji je danas. Pa da, eto, za, za nedelju i pa po dana će već biti ugašen. Tako da sam od njih odustao i sad gledam, e, trenutno čekam odgovor od dve, dve te hosting kompanije da napravimo neki dogovor za taj server, vidjet ćemo još kako ti će, pošto će mi trebati malo jači host, pošto planiram da Skenija baš bude ozbiljan server, pa neću da ja se zezam da uzimam nešto slabije kao prošli put, pa da onda dođe mnogo igrača i onda server počne da laguje, i tako dalje i tako bliže. Znači, hoću da server radi savršeno i zato sad malo duže traje to zbog hosta, to to sam se sad baš skenjao. E, zato nema skenje, znači nemojte misliti da sam vas prevario, zaista se osjećam kao da sam vas prevario, ali jednostavno ne, nije do mene, znači ne mogu ništa da uradim da to ide brže. Daću vam IP od skenje, znači pisat ću vam u opisu videa. E, imate tri IP-a, možete koristiti bilo koji od njih i svaki od njih će vas odvesti na server, ali server je trenutno ugašen A otvaranje servera će vam pisati e, kao u server listi, pa onako u imenu servera će pisati tačno kada će biti otvaranje. I sad ako bude ako bude pisao vikend sledeći onda će biti stream. A ako bude pisao radni dan, onda će samo biti video koji će izaći baš na na u trenutku otvaranja. Da možete od, da odgledate video i odmah na server posle toga. E, ne znam još, sve će pisati tu u imenu servera. E, tu će vam biti naj naj kako kažem najbolji način da otkrijete sve informacije dodatne kad će Skenja konačno da se upali kako će da bude dobar server ljudi ne mogu da vam opišem tako sam ga sve lepo sredio ja moram da ugasim zvukove za blokove ovo postaje previše glasno evo ovako pošto ove vetrenjače sad ćemo mi njih skloniti sad ću da vam kažem šta imamo problem Crack u crackpacku znači to je bio problem sa Skenjom to će se rešiti siguran sam za koji dan ovaj, možda već noćas eh, server bude online pa ćete onda moći veljima, da vidite na imenu servera kad, kad se zapravo otvara zvanično. A u Crackpack, u ovom bože Crackpack, u Rackpacku sam napravio prvi MI sistem, znači neki mali sa ovim najobičnijim drive-ovima, samo da imamo... Samo da imamo mesta za sve one iteme, kao što vidite imam dosta itema sam nakupio. E, ništa nisam osim toga radio, čekao sam epizodu. E, mislim da ćemo sada raditi par stvari, pošto u, u ovom Rackpacku je jako veliki problem struja. Zašto? Zato što nema više thermal expansion moda koji izgleda se neće update-ovati update na NDS, 10 izgleda da je odustao taj, taj da programer od moda, nažalost. E, tako da nemamo ga. Nemamo thermal expansion. E, imamo, e, s druge strane, imamo ovaj, kako se zove, e, mekanizm. Znači ima sve mašine kao i thermal expansion, čak su neke i bolje pošto mogu da rade brže, ali uzimaju mnogo, mnogo struje. Mnogo struje jako mnogo struje. Sad ste vidite. Znači, trebam jelorijum. Molim te mi reci da imam jelorijuma. Ovo nije dobro. Ja mislim da ja nemam jelorijuma. Ja nemam jelorijuma. Ja uopšte nemam jelorijuma, je moguće ovo? Ne znam šta da radim sad. Ajde ovako, uzet ćemo, je basic smelter? Jeste, to je basic smelter. Daj mi to čudo. Evo ga. I daj mi... ček, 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 Enrichment Chamber, e ovo čudo Što nam daje više ruda E, ova dva čuda nam trebaju I treba nam sad ne, e vidite ovo je problem Znači dole sam napravio e, U podrumu sam napravio ovaj reaktor Ali taj reaktor Neće da se poveže s ovim kablovima Iz nekog razloga ne radi I onda ne znam, nisam skonto kako da ga povežem I moram sad naći neke druge kablove Da povežem reaktor Pošto uopšte ne mogu da uzimam struju iz njega Vidite, pun je skroz A ovo čudo ne može da vuče struju iz njega Ne znam šta da radim. E, tako da ćemo raditi sad ovo. Da vidim ja prvo, jel enrichment chamber uopšte može da vuče struju iz reaktora. To je kao prvo. Izgleda može. Jel vuče mnogo struje? Okej, okay, vuče dosta struje, ali ne toliko mnogo. Tako da ćemo sad da uzemo upgrade-e i da mu dodamo još dva speed upgrade-a. Ovo je loša ideja. Da ide 10 puta brže. Evo ga. To će sad da ide užasno brzo i da uzima užasno mnogo struje. Pa da, već je ispraznio jednu crticu. I sa, za šta mi to treba je da dupliram sve te rude koje su mi jako potrebne, a metal mi je najpotrebniji zato što ga zaista imam malo. Tako da ćemo a, to je yellowite. A šta? Ja sam mi uh, iz nekog razloga mi se učinilo emerald ruda. Okej, okay, imamo imamo yellowite. <laughs> Nekom magijom i da vidim ili imamo uranijuma Pošto uranijum isto izgleda funkcioniše kao jelorajt u ovom mod peku Pa ćemo probati da i s njim napravimo struez za reaktor još e, Samo da vidim Znači ovo se već istopi Okej okay, ajde stavit ću ovo, nek se, nek se to sve završi A mi ćemo do tad da probamo da napravimo Samo da vidim ili zender i o ima i dalje onih sprov ovih kako kažem kablova e, Da vidimo ili uopšte imamo ender i o e, Imamo ender i o super e, Kako se to zvalo conduit Conduit. Uh, ok, ima ih i dalje, odlično. A, sad imamo i ove kao fasade za njih, super. Znači, uzet ćemo, uh, ne mogu da napravim ovaj najjači, nema šanse. Energetic Eloi mislim da mogu da napravim, sad ćemo vidjeti. Uh, znači kako se pravi, aha da, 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 toga već imam redstone, glowstone i zlato. Ok, uzet ćemo redstone, uh, glowstone i, odnosno zlato, glowstone i redstone, evo ga, i sad nam treba, e, uh, alloy smelter, evo ga, e, već ima malo, dobro je. Znači, stavimo ovo, jel mogu ovako? Uh, ne moraju baš da, budu, uh, baš da bude pršina od glowstone-a, fuck. Juš to lepo sija sa shaderima. Kako je lepo. Wow. <laughs> dobro, ne treba nam <laughs> glowstone da se divim. Stvarno mogu da ukrasim bazu sa glowstone-om predivanje. E, uh, oni, oni je iz čizela, ne sijeju baš tako lepo nego da mi stavimo da se ovo pravi, dok se brinemo o drugim stvarima. I e sad tu bi, a još, to ide sporo. Tu bi trebalo da stavim neki e, kondenzator, ali ja mislim da ih nemam specijalnih. Da vidim jel mogu da napravim ovaj double layer e, kondenzator. Ne mogu, pošto mi treba još jedan ovaj obični. Jel mogu da napravim još jedan obični, to mogu. Napravit ćemo double layer, evo ga. Čekaj, ja imam ovog energetika aloja kod sebe a izgleda sam samo to imao <laughs> e, dobro, e, ček, ček, ček ček, onda ćemo ponovo kapasitor da ukucamo napravimo još jedan odnosno još dva obična napravimo još jedan dvostruki, gde je dvostruki, sad ga ne vidim mogu, a zato što je ovde kapasitor, e, evo ga e, napravimo još jedan ovaj dupli e, sad imamo dva dupla i sada napravimo jedan ovaj oktadik Oh, fuck, to ide sa Vibrant Eloy. A ja to nemam. Eto nam ide Energetic Eloy i Ender Pearl. Ja mislim da ja toga nemam. E, Vibrant Eloy, ne, ja nemam toga. Dobro, imamo Ender Pearlova. 100%, ok, toga imamo dosta. Ovo ću da pobacamo unutra, to mi sad ništa ne treba. To ćemo kasnije raditi. Evo ovako. Onda sam mislio da uradimo nešto ovako. Ajde, ovako ćemo pauziramo ovo. Stavi Ovo gore i Ender Pearl gore. Treba mi samo dva ova i stavit ćemo dupli, e, dupli kondenzator da ide duplo brže samo dok ne dobijemo dva ta specijalna aloja. Evo ga, to je još jedan ovaj. I sad treba od ovih da se naprave dva ona ultra sranja. I onda ćemo napraviti e, osmostruki kondenzator da ova mašina ide jako brzo. Ova mašina će nam trebati. Ova mašina će nam jako mnogo trebati. Ali jako mnogo. Sad ćete vidjeti. Ok, imamo dve... To je do, okay, ono već je pravi treću, nije bitno. E, stavit ćemo sad opet ova tri. Samo da još uzmemo ovo kad izađe. Evo ga, izvomimo ovaj kondenzator. I sad samo na brzinu, kapasitor, napravimo ovaj najjači osmostruki. Mislim da bi se Evo ga, napravili smo ga. Sad to kad stavim u mašinu, e, ona će da ide mnogo brže. Vidite koliko ide brže. Ovo je super, dobro. To sad nek napravim mnogo toga za to vreme ja ću da naprobam, e, ne znam ili imam dovoljno. Sad ćemo vidjeti li zapravo imam dovoljno da već, da već napravim nekoliko. Ja vidi možemo ovako da napravimo glowstone dust. Super, tako ću da ga napravim onda. E, da vidim jel, jel imamo dovoljno e, da probam da napravim conduit, taj srednji. E, ovaj, se pravi, ovaj se pravi sa ovim vibrant elovima, to ide teško. Ja to neću da pravim. Enhanced Conduit. Čekaj malo. Čekaj malo. Od jednog Enhanced dobijemo osam ovih sa dve, sa dva Vibranta. Ej, e, nije bitno, nećemo još uvek toliko struju prenositi nigde. Mislim da će ovaj biti sasvim dovoljno. 5000 RF po znači proizvod ću, sasvim dovoljno. Znači, taj pravimo. Treba nam Conduit Binder. Da bi njega napravili, treba gomila stvari. Uključujući pesak šugavi Kojeg ja nikad nemam Znači, nikad nemam peska Ali nikad, to je strašno Znači da, pesak ide, super Ja nemam peska, ja nikad nemam peska Ili imam u krašeru peska ili negde Nemam ni u krašeru peska, super Ajde ovako, stavi u krašer Ili možda se dobije pesak ovako Može, super, daj mi onda e, Daj mi onda šljunka Imam šljunka, dobro je, napravim pesak Molim te e, Zato što nemamo Ako pogledate na mapi nemamo... Ne, kako spali mapa? A, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Na mapi nemamo pustinju nigde. Ali nigde. <laughs> I onda pesak nije... Uuu, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo. Pogledaj šta je peska ovde. Mogli bi da odletimo do tamo na trenutak. Ta fuck, šta je ovo? Pod vodom. Vidite kako sija nešto pod vodom. Šta? Šta je ovo? Možeš si skopa? Biomes of plenty orange Orochkar Aj probaćemo, a korali Probaćemo da ga stavimo na, na suvo da vidimo da li će sijeti i dalje Ako hoće bit će super ukras e, Ovaj, neee eksplodirat će mi pesak Ne vezi, samo sam ga dobio. Evo ga, došao sam ovamo, napravio sam lopatu, odnosno uzao sam lopatu iz, iz ovog emisistema. da možemo da se nakopamo peska malo, pošto ono pravljenje od šljunka ručno će jako dugo da traje, nemi ja živac, to da čekam. Gledajte ovaj fazon. Uzmem ovo čudo, držim desni klik, Bum! Kući smo! <laughs> Ekstra stvar, teleportuje me do, do ovog meta receivera, radit ćemo taj mod kasnije, to, to, sad nije, to sad nije tema. Nego, da pravimo conduit bind. Au, osam ovih dobijemo, a onda, da, da, onda od svakog tog dobijemo još, e, još dosta. Okej, okay, idemo sad ovamo dole. Ovo se verovatno završilo skroz, jeste. To ćemo sad da sklonimo da bi stavili ovaj smelter factory, kako se već zove. E, I vidite kojom brzinom ovo čudo radi. <laughs> znači, podeli... E, ček, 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 e, evo ga podeli na sva tri ova, uzima gomilu struje, znači nenormalnu količinu struje vuče, ali zato vidite ko vam brzi nam radi, znači sve će da nam smeltuje za koji minut, odnosno koji sekund, pogledaj, ko vam znači samo, samo, samo kupim, A, jedan ovaj daje dva Conduit Binder. To uvek zaboravim. U svakom mod modpacku koji snimam, zaboravim da se ovi Conduit Binder jako lako prave. I onda odem, koji idiot, nakupim se šljunka, peska i, i gline, čega već, znači, džu, brate, skupim po četiri steka. I onda do kraja serije imam previše ovih Conduit Binder. <laughs> I to svaki put tako bude. Znači, i u Crackpacku je tako bilo, i u Sky Factory je tako bilo. U, ne, ne, ne mogu više. I svaki put kad sam i pre snimanje igrao, igrao modpackove, to uvek uradim. Dobro je, sad e, možemo sklonimo ovaj smelter Stavimo ponovo enrichment chamber I natrpamo yellow jelorajta Uranium What? Če, šta? Uranium ingot Ne, ne, neću uranium, hoću yellow... Šta, Stani, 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 stani Stani Stani. Šta se desilo? Šta se desilo? Basic smelting furnace uh, Kako se vidi zove? Da stavimo ovo Šta dobijemo toga? Uranium. Za a? a? To može da radi u reaktoru. A, to može da radi u reaktoru, pa to je fenomenalno, ja to nisam znao. Dobro, e, onda, onda samo druže nastavi, nastavi da, da radiš to što radiš, a mi idemo gore, da pravimo provo ove provodnike. O, bre, ovi liftovi su istripovani. Čekaj, E, ovde imamo još peska, ako nam zatreba, meni treba, eh, ovo. Šta nam ovde još fali? Glowstone, ok. Sad imamo glowstone-a dosta napravljenog već, tako ćemo ga samo ubaciti da to može da nastavi. A mi ćemo da pravimo conduit. Ovaj srednji. E, tako. Da vidimo, ovo ću sve da ubacimo u emi sistem, da možemo da radimo recept puno puta i... ajoj, Aj, bože, mili, koliko sam ih napravio. Ja sam mislio 10-12 komada da napravim, bit će nam dosta, malo sam ga preterao. Dobro, e, okay. e, ajde ovako sad, ovo je već završilo, dobro, to ćemo sad sklonimo. I sad čisto privremeno ću ja ovde da stavim ovako da te sve mašine mogu da povežem, da one rade. Evo ovako, lepo, super. I onda ovde ćemo da, pravimo, e, da stavimo iron da se duplira i onda samo taj sav iron uzmemo odavde i prebacimo ovde. To bi mogao da automatizujem zapravo. Ali nisam siguran, hoće e, to raditi nekako. Ajde vidimo, možda hoće. Ček da ga obrnem. Da stavimo, znači prvo stavimo enrichment chamber, pa onda ovaj factory. Idemo ovde, e, output na ovu stranu. Dobro. A... Ček, li to radi već? Ne, to ne radi. A ovde treba stavimo input, sa ove strane. Uh, auto eject off. Aha, treba ovde da upalimo auto eject on. Evo ga, dobro je, radi. I on to sad sprovede odmah ovamo, ovo ga rasporedi i smeltuje sve u isto vreme. Odlično. Znači ovde samo ubacimo rude i one će automatski tamo lepo da se, uh, da se smeltuju. Eto ga tako ćemo da dobijemo rude od sad pa nadalje, samo ću osvijem morati li još malo lepo da uredimo sledeće epizode. A inače, mislio sam da napravimo ili nekoliko velikih reaktora, ili da napravimo gomilu, gomilu ovih vetrenjača i ovih solarnih panela, ne ovih iz drugog moda, i da potrpamo ovamo i u sledećoj epizodi ćemo praviti energetsko jezgro ovde će da stoji. E, pošto znate da ono ima onako one fancy, fancy gluposti sa sve četiri strane, pa će to da bude u ovim kao cevima a ovde skroz ispod i cijela ova planina hoće da bude prekrivena sa stvarima koje proizvode struju. Znači da imamo gomilu stroja pošto će nam zaista trebati za dimenzije, da njih napajamo za, za ove mašine, za sponere neke, jako mnogo stroja nam treba u ovom odpeku i to je bio veliki problem što ja do sad nisam imao, ali ni malo. E, eh, mislim da smo sad malo rešili taj problem, samo da vidim. E, eh, o, dobro, Ček, što ovo ne... nema više struje? Nema više struje reaktor. <laughs> Ostavili smo reaktor bez struje. <laughs> Jel može ovako? Da vidimo koliko, koliko sisaju struje ove mašine. E... Wow, sisaju dosta. Zato nam treba struje, zato što su sve mašine gladne ko ništa. E, još jedna stvar što sam teo da probamo je da... Vidite kako sam sproveo... Ne znam da se to pokazao u epizodi prošloj. Mislim da nisam. Vidite kako sam kroz ovaj čizolovan blok sproveo cevi da idu. Vidite, nisam znao da to može. E sad, skontu sam da obični konduiti e, iz Ender EO, to ne mogu da rade. Vidite, ono se stvore na polju. Pa sam mislio da sad probamo. E, ček samo da ovo iskopam sad nekako. Evo ga. Mislio sam da probamo da uradimo to sa konduit fasad. Znači, konduit, to su sad dodali nedavno, još ne znam kako tačno rade. Znači, patent in the painting machine. Air click on a conduit to place uh, hidden when a wrench rancher conduit is equipped, blah, blah, blah. A zašto ih ima nekoliko? Transparent, transparent, hardened. E, kako se pravi najobični? A, samo ovako. Ok, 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 ok. Gde mi je ovo čudo? Ajde da napravimo nekoliko. Dobro, da vidimo sad kako to radi. Ako ja imam ovakvu žicu neku, e, obrišim mi ovu odavde. I desni klik na to. Aha. Šta? Čekaj. Eee, desni klik on a conduit to place. Pa to i radime. Pa, šta? Okej, okay, treba napravimo možda neku painting mašinu prvo painting item buffer uh, creative buffer painting machine evo ga uh, used to paint conduit fa conduit fasads i ostale gluposti ja on ne mogu da napravim u suštini to hoću da vam kažem electrical steel nam treba a on se pravi painting machine a on se pravi uh, kako se pravi electrical steel silicon coal i, i iron da e, uh, imam već ova, ova dva, da li imam cold dust, imam odlično i trebalo bi da imam silicijuma. E, uh, sil, imam silicijuma, super. Ajmo onda to ćemo staviti ovde. Ja vam kažem, ova mašina je najkorisnija, znači sve u njoj možete napraviti. Uh, neke stvari morate u njoj praviti zapravo, ne da, ne da možete, nego morate. E, uh, sad da vidim. Evo ga, imamo jedan. Mislim da nam je samo jedan i falio. E, uh, Čekaj da provjerim. Painting machine. E, da, samo nam je jedan i falio treba napravimo ovo čudo. Prvo da bi to napravili, treba nam basic capacitor, Napravit ću ih nekoliko njih. Uvek treba znači napravimo to jezgro i onda napravimo celu mašinu. Evo je. Da vidimo kako ovo čudo radi. Iskreno nikad nisam koristio, sad ćemo da vidimo. E, dobro, znači ovde stavimo nešto, ovde stavimo nešto i dobijemo nešto tamo. Ok, pretpostavljam da ovde stavimo blok koji hoćemo da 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 ofarbamo ja hoću, e, sam da vidim, to su stubovi, to je ovaj marble ovde. E, sam da vidim, gde mi je... E, ha, evo je backfold. Učinilo mi se da sam izgubio. Znači, to stavim tu i to bi sad kao... A, to bi sad kao trebalo da ga ofarba da bude te boje. Vau, wow, da li ovo zapravo radi? Uuu, uh, shaderi ga ne vole. Shaderi ga jako ne vole. E, nisam siguran zašto ga ne vole, ali ne vole ga. Ajde provamo da ga stavimo umesto ovoga. E, da, shaderi ga jako ne vole. Okej, okay, ništa, onda to nećemo koristiti, ja ne mogu da igram ovaj modpack bez shadera, to, to mi je ovako prioritet najveći. E, mogu onda, mogu ga samo sprovesti na neki drugi način, ili ću otkriti da, da popravim u konfigu možda zašto, zašto se shaderi pogube kada, e, kada postavim taj blok. A do tada, sad bar znamo da možemo, znači, ajde napravit ću ih još Stavim ovo i farbamo ga u taj blok, izgleda taj blok ne uzima I samo farba ovo čudo u njega, pretvori ga u taj blok i to je to Znači, tako možemo sakrijemo ove kablove iz Ender.io-a A sada idem da uzmem sve rude koje treba da pretvaramo Zlato, ozmi, ček, ček, prvo ovo da vratim sve ovamo Što mi ne treba trenutno, ovo mi ne treba, ne Ne znam ni šta je, e, ovo mi je za letenje, to treba. E da vidimo, jel ovo čudo može se postaviti negde. E, Verovatno može na zemlju samo. E, ne može, možda može samo na pesak. Ali imam pesak od sebe, imam. E, ne može ni na pesak, okej, okay, ne može ni na šta. E, možda može samo u vodu. Ne može ni u vodu, okej, okay, nije bitno. Koga šiša stavit ću u Goemi sistem, neko će mi ispraviti u komentarima sigurno kako se to čudo koristi, pošto ja nemam blage veze šta nam još treba od ruda? Uzet ćemo tin, uzet ćemo ozmium, uzet ćemo... Ba, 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 ba. Šta bi još mogli da smeltujemo? E, ovaj bakar, što da ne? E, Ardajt. Uuu, ili možemo Ardajt da metnemo u onu mašinu? Da ne moram da ga pravim. Samo da vidim sag mill, crusher, smelting... E, izgleda da ne možemo da ga stavimo u Enrichment Chamber, nije bitno, ne treba mi toliko, stavit ćemo ga u e, uh, u smelteri, kao što sam do sad radio. E, uh, idemo sad skroz dole. Ne, zapravo mi treba hopper. E, uh, idemo hopper. A, već imam hopper, super. I treba mi chest. Kad bi ja znao da kucam, to bi bilo predivno. Evo ga, jedan chest. Idemo da napravimo automatik, ovo da radim. Znači, uzmemo da usisava iteme iz ove strane. E sad, ja pretpostavljam da ne možemo samo da stavimo ovo i da ono radi. A? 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 Ne, ne može. <laughs> ok, morat ćemo da stavimo hopper i onda chest iznad njega. Pošto ne može tek tako samo da detektuje. Nisam ni mislio da će moći, ali vredi pokušati. E, ovako. Može sad? Može, ali radi s Ardajtom. Ne radi s Ardajtom, s Kobaltom. Ne radi s Kobaltom, Dobro e, i ovo će automatski da ih izbacuje. I onda nam treba još jedan chest, fuck, kako sam glup. E, treba nam još jedan chest. E, da, šta se desilo? Kucaj, bre. E, chest da te iteme s druge strane automatski izbacujemo u njega. To ćemo jednog dana sve namestiti automatski da ide u aiming system, nazad ili tako nešto. Znači idemo s ove strane, izbacuje na ovamo output i automatski da ih izbacuje napolje. Evo ga, čest se puni. Odlično, stavit ovo unutra. To su sve rude i te stvari. Znači, rešili smo problem sa strujom. A, možemo da koristimo uranijum kao izvor struje za reaktor Kao što vidite reaktor je ultra efikasan Samo sam zaboravio prošli put da ga ugasim pre nego što sam se izlogovao A imam chunk loader u bazi I onda je reaktor radio sve vreme i istrošio svo gorivo <laughs> Stek je lorijuma istrošio Pošto ono ne znam 5-6 dana nisam bio na serveru I on je radio neprekino 24-7 Tako da ću morati da se setim da ga ugasim Pošto nemam baš je previše Dok ne napravimo u sledećoj epizodi Ili onoj tamo ćemo praviti e, Quantum Quarry e, Quarry, kako se E, eh, ovo čudo, ali nam treba Nether Star Znači, kad dobijem Nether Star, ovaj Quarry Ovo je najbolja stvar na svetu Znači, toliko, toliko, toliko ruda može da iskopa Znači, savršeno, fenomenalna stvar Nego, ovaj video postavim jako dugačak Ja sad idem, samo da proverim Da li ovaj Quarry eh, u, u mining dimenziji I dalje radi E, i ovde su se popravili shaderi, ladno Da vidimo. Uuu, uh, šta je stvari? Super. E, šta ovdje imam? Ništa korisno trenutno. Nemam pesak. E, da li sam ja ugasio pesak? Ja mislim da sam ja ugasio pesak iz, iz ovog kvorija. To ću morati ja popravim pošto mi treba peska. Tako da eto, nadam se da je dalje uživati u ovom serijalu, pošto ja uživam tako su svi modovi savršeni i rade dobro, pošto je update ono sve. E, nego to je bilo sve za ovaj video. Iščekujte skijen i ubiće za svega koji dan, znači ubećavam vam samo da rešim problem sa hostom. I vidimo se sljedeći put.